Znači, možete da me vozite u Smarti, u Smartu, možete da me vozite u ovom Maybachu, meni to... Ja nisam taj tip uopšte. A koliko ih imate? Mislim, kolekcija je bogata. Pa jeste, pa ima dosta toga, ja priznajem. Evo, vidite, to je jedan deo, zato što se napolju radi ulaz, pa smo morali tu da ubacimo. Ali, čak me nije ni interesovalo. Moram da priznam, onako ženski, mene to ne zanima uopšte, najiskrenije, eto. Stojadin. Pa, baš zato. Baš zato. Zašto sve mora da bude glamur? Zašto? Kad može da bude nešto nostalgično, nešto što nam je nekako... Naši očevi, dobro, ne, ti si jako mlada, ali, na primer, naši očevi su svi vozili Stojadina. Ili kasnije Jugo, ili Fića. To su automobili koji obeležavaju naše detinjstvo. Znači, meni je to draže nego sad, ne znam, neki wow auto. I nikad nisam bila za to. Ono, moj suprug je voleo to tako malo da kroz mene pokazuje svoje automobile, ali ja nisam taj tip, apsolutno. Tako da, kao što i kad je garderoba u pitanju, ne patim od toga, ne volim bacanje novca na stvari koje su apsolutno ono nebitne. I uvek kažem da postoje mnogo pametnije i mnogo humanije stvari gde može taj novac da se da, nego, ne znam, firmirana garderoba, tašne, čuda. Tako da, ako vidite na meni neku firmiranu tašnu, znajte da sam dobila na poklon. Ja sigurno ne bih to kupila. Neku skupu, mislim i to. Znajte da sam dobila na poklon. Ja ne kupujem takve stvari, meni je to stvarno... Ja sam tako vaspitana. Moji roditelji su takvi... Kažem, jednostavno, ljudi koji mogu da sede godinama unazad, oni i dalje rade na svom imanju. Ja sam iz dobrostojeće porodice, ali sam naučila da mora da se radi. Nebitno imao, nemao, ti moraš da radiš da bi imao. I tako da oni rade nevezano za to što imaju ćerku Draganu Mirković i koja omogućava im da stvarno ne more da rade. Koliko puta sam ih čak ranije molila, molim vas, nemojte neko da vas uslika, ispašće da vam ne dajem novac, ali nema šansi, to je u njima. Tako da je to usađeno i u mene, meni stvarno nije problem da ja, pa evo sad da uhvatim, da počistim ovo, da sredim, da u bašti okopam ja moje cveće ili uživam u tome. Tako da, stvarno, uopšte nemam problem te vrste. Vi da mene vidite privatno, ja sam sad potpuno ono sređena za vas. To da znate. Apsolutno, šminka, frizura, full, ono, garderoba koja se meni dopada, sve to lepo, sjajno i bajno. Ali, vi mene da vidite privatno. Bez šminke, trenerici, prošetam, uradim nešto fizički, to je jako dobro za psihu. Posebno, u prirodi, u dvorištu, jako, jako dobro za psihu i za ostati normalan. Tako da, dragi moji, ako imate problem s tim da ostanete normalni, posebno govorim svojim mladim kolegama i koleginicama, imajte u vidu da je jako bitno da ostanete svoji, da pošteno, vredno radite, da ne dozvolite da vas uniformišu ili da vas ubede da ćete biti veća zvezda ako nosite Louis Vuitton tašnu. Ili da vozite ne znam koji auto ili tako nešto, verujte mi na reč, to ne znači ništa. Kao što ne znači ništa ni što Dragana Mirković posjeduje dvorac, da Dragana Mirković nije Dragana Mirković. Znači, čovek, osoba koja voli ljude, osoba koja pomaže, osoba koja obožava svoju decu, osoba koja je jednostavno zaljubljenik u sve, prirodno, normalno, eto. Tako treba gledati na život i onda ćete, ubeđena sam, uspeti i napraviti mnogo toga. Jer kad, problem je što ljudi mnogo očekuju, mnogo traže od života. Kad mnogo tražite, vi nikad niste zadovoljni, jer uvek mislite da treba više. A kad ne tražite ništa ili malo, vi kad dobijete više od tog malo, pa vi ste večito srećni. Zato sam ja srećna žena. Ja non stop dobijam nešto. Mislim, prvo, ja nikada nisam pomislila da ću postati zvezda. Niti sam želela to. Apsolutno. Čak naprotiv. Naprotiv, uopšte to nisam želela. Jer sam bila jako stidljiva.
Onda nisam mislila da će mi karijera trajati 40 godina. Nisam mislila da ću živjeti načinom života kojim živim sada. Niti sam očekivala, niti sam imala smelosti i hrabrosti da očekujem tako nešto, čak naprotiv. Bila bih presrećna, verujte mi, čovjek može biti jako srećan u 50 kvadrata. Naravno, uvek je bolje imati više kvadrata zbog dece. Ali može biti srećan, ja to jako, jako dobro znam. Verujte mi, jer sam živjela i u 50 kvadrata. Živjela sam i u 500 kvadrata, živim sada i u dvorcu, ali to nije dokaz sreće. Sreća je ako vi osjećate u sebi nešto pozitivno, dobro, širite pozitivnu energiju, onda ste srećni, nevezano za velike probleme, nevezano za sve. Poenta je da dolaze deca iz škole, da posećuju, da... Tako, meni je to, na primjer, jako, jako lepo, da ovde bude možda kafe. Mislim, još uvek nisam 100% sigurna u to, ali mislim da bi to bilo jako lepo da bi zaživelo. Jer, ono, bez ljudi, ja ne mogu bez ljudi, ja sam navikla na ono, bunch of people, što kažu, around me, ono, na gomilu ljudi oko mene. I onda tako, ono, samo porodica, prijatelji, rođaci, kad dođu, meni to nije dovoljno. Ja imam potrebu da cirkuliše, ono, takva sam. Koliko je dvorac velik? 12.000 kvadrata. I ovi hektari šume, to ne znate točan broj? To ne znam tačno. Čak ne znam ni površinu dvorišta, da vam budem iskrena. Sve ima u planovima, ali ja to prosto... Ne znam, nije me toliko zanimalo. Mene više zanima, na primjer, da mi opstane ovo divno drveće i toliko ga pazim, mazim i pričam mu i svašta nešto radim, jer obožavam prirodu i obožavam dvorište onako kad ima zelenila, kad... Tako da više se time bavim nego kolika je to površina i šta. Evo, sada se nalazimo u kapeli koja je odslikana 1750 neke. Najpoznatiji umetnik Maulbirč je to odslikao, on je radio čak i za Šembrun, nešto za dvorac poznati u Beču. Tako da grof von Suttner i njegova porodica koji su držali ovaj dvorac preko 350 godina. Inače, jako... Ali hajdemo sada prvo o kapeli. Imam jako interesantno vezano za grofovsku familiju von Suttner. Neverovatno je, na primjer, pošto dvorac je bio onako u jako lošem stanju, nisu bili prozori, vrata, ništa, neverovatno je da je samo oko ovih donjih prozora nestalo ovih slika. A sve ostalo je gotovo bilo u savršenom stanju. Mada smo mi kompletno restaurirali, ali ja sam bila iznenađena da to tako ostane u dobrom stanju, posebno, na primjer, plafon, onaj gornji deo čovek sa bradom i to, to je zaštitni znak ovog grada i nalazi se na poštanskim markama, što je jako interesantno. Eto, onda na primjer isto nešto jako interesantno. Pogledajte ove tri slike, znači ključ, figura sa ključem, označava blago. I figura sa mačem označava oružje. U dvorcu je pre nekih, ne znam koliko godina, pronađeno oružje. Da. Da. Ali blago nije pronađeno. Ja lično mislim da jeste i da to neko odneo kogod, jer ovde dvorac je star preko 850 godina, znate, tu je, smenjivali su se od mađarskog kralja Mateusa Korvinusa, najpoznatijeg, koji je živeo baš u ovom dvorcu 10 godina, dok je planirao da osvoji Beč, onda sa Drugim svetskim ratom, zaključno sa Rusima koji su bili ovde, 100% je blago pronađeno, jer mi smo restaurirali kompletan dvorac i nismo pronašli blago, mada iskreno da budem i da jesmo, ja bih to predala, na primjer, tamo negde u muzej, u Beč ili tako nešto, jer prosto ne volim na taj način stečeno bilo šta. Znači, mora čovjek sam
da stekne, da zaradi, pronaći blago, ne znam, to bi nekako kao neka vrsta daleko bilo prokletstvo. Tako da sam srećna što nije pronađeno blago. Tako da je, eto, to je što se tiče ove kapele koju obožavam. Znači, kako je Malbirč ovo odslika, ovo je nešto nevjerovatno. Vi dobijate utisak 3D, mada je samo ovo 3D u stvari, a ovo ne, ali kao da jeste nevjerovatno. I bio jako, jako poštovan, kažem, u to vreme, u tom nekom sredina 18. veka, 1700. neka. Što se tiče grofovske porodice, iz ove porodice, iz ovog dvorca potiče Berta von Suttner, koja je dobitnica Nobelove nagrade 1905. godine za delo S Bogom oružje i koja je leta, iako se udala, otišla za Nemačku, leta je provodila uvek ovde u svojoj familiji, čak kad je bila neka godišnjica Berte von Suttner, odnosno dobitnice nagrade, dolazili su nam ovde iz ORF-a, jer poslednji audio intervju sa njom rađen je baš ovde u dvorcu. Tako da smo onda imali jedan jako lep intervju za ORF baš zbog toga, jer na to sam nekako isto posebno ponosna. Ipak dobitnica Nobelove nagrade koja je ovde bila, odavde potiče, to mi je baš onako fascinantno i oduševljena sam zbog toga. Tako da, eto, to je jedan mali deo biografije dvorca. U stvari, zašto sam se ja zaljubila u ovaj dvorac? Sigurno ne zbog materijalnog onog momenta, jer verujte mi, mnogo jeftinije, a mogla sam svašta nešto da napravim. Ja sam prosto zaljubljena u istoriju, u kulturu, u umetnost, a ovde imamo sve. I kada sam videla sve ovo, jako je dvorac bio u užasnom stanju, znači bez krova, nema prozora, nema vrata, katastrofa. Čak jedan deo tamo napred, cijela strana onako poprilično utonula, propala. Ja sam se u stvari u ovakve stvari zaljubila. I u njegovu biografiju, jer ima jako lepu biografiju. Naprimer, za vreme Drugog svetskog rata 4000 ljudi je spasilo život kao izbjeglice ovde, baš u ovom dvorcu, i sniman je film kako se zove, Der Pater, ili tako nešto, švajcarsko-nemačko-austrijska koprodukcija, baš o tom svešteniku koji je sa tim ljudima pobegao ovde i gde su se spasili. I inače ima jako pozitivnu tu neku priču, samim tim energiju, što je meni jako, jako bitno na kraju krajeva. Tako da, opet kažem, ja sam se zaljubila u istoriju, kulturu i umetnost. I zato sam se, onako, prilično smo se namučili da sve to dovedemo u ovo stanje, ali mislim da je vredelo, zato što je ovo na neki način moja životna ljubav, neka ispunjenje, nevezano naravno za muziku. To se podrazumeva, to je moja prva ljubav i moja publika, ali ovo mi je nekako, ne znam, čak i ne razumem zašto sam privučena toliko bila ovim dvorcem koji, da vidite stare slike, to je kao iz horror filmova. Sve zaraslo, neko divljuje drveće, ma užas. A ja sam odjednom osetila, da, to je to, ja to moram da sredim, ja to moram da moram ponovo da zasija ovako kako sada sije. I moram da vam kažem da su ljudi iz ovog kraja, zaključno sa gradonačelnikom, toliko zahvalni, toliko su nas ispoštovali, toliko, ja nemam reči, stvarno, najiskrenije. Toliko divnih reči sam čula od njih i zahvalnosti, deke, bake koje su se igrali ovde, ono kao deca, pa su nam doneli album sa starim slikama i dvorca i njih u dvorcu i poklonili. Divno. Mislim, mene to kupuje, na primjer, ja se oduševljavam takvim stvarima. Ja sam samo iskrena i ja sam samo jedna emotivna osoba koja vole ljudi. Eto. I ljudi vole vas na kraju. Hvala, dragom Bogu. Hvala vam.
Prihod od cijele turneje do posljednjeg daha vi donirate djeci. Rekli ste da ste... Ili porodicama sa decom pravimo kuće ili za neko bolesno dete. Znači, izvinjam se što sam prekinula, u Crnoj Gori u Podgorici donirala sam humanitarnoj organizaciji Budi human, koja pomaže bolesnoj deci. A na primjer u Srbiji izgradnja kuća porodicama sa decom koje stvarno žive u užasnim uslovima, stvarno je ono kraj, bukvalno. Tako da uvek negde nešto uradim, ali je jako bitno, i to su porodice koje imaju po četvoro, petoro dece. Ješi. Meni su deca jako, jako bitna, ja obožavam decu, mnogo volim decu i prosto osmeh na licu nekog deteta je za mene ono američki Oskar. Majke mi, kao da dobijam američkog Oskara. To mi je... Obožavam decu. Negdje sam pročitala da ste vi kao djevojčica do druge godine bili u bolnici na operacijama zato što ste imali probleme s kukovima. Da. I u tim trenucima, nažalost, vaši roditelji nisu mogli biti s vama. Jer je zbog... Takav je bio zakon da ne može niko, mislim, što je onako nehumano, iskreno, sreća sada to nije, sada može jedan roditelj da ostane. Ja nisam operisana, ali... jako kasno, znate kako to, govorimo o vremenu pre 56 godina. Ja rođena, živjela na selu, nije se to toliko ranije pazilo. I prosto sam rođena sa iščašenim kukovima i saznali su prilično kasno, imala sam već godinu i nešto, godinu i po, i onda sam završila u bolnici sama, normalno, kao što su i sva deca tada bila sama, i to je negde meni neki ožiljak. Ja sam bila mala, ali sam, ili je to kroz priču moje mame koja je strašno patila kad me je ostavljala, jer ja sam morala da budem po mesec ili dva ili tri, zavisi na nekim aparatima, da to kao proba da se ispravi. Nisu uspeli, ali sam imala sreće da, znači, rekli su sledeći put dolazim da me operišu. U to vreme operacije nisu bile uspešne. Obično je deci ostajala jedna noga kraća. Prosto je tako vreme bilo. Govorimo o stvarno medicini od pre 50 i nešto godina. Međutim, imala sam tu sreću što uvek negde u našem narodu postoje strašno, strašno daroviti ljudi za takve stvari. I moja mama me držala i plakala u tramvaju i jedna gospođa je pitala u Beogradu zašto plačete, a videla je da ja onako sva izmučena i to. Pa kaže, morat će da operiše kao kuk i sve to, a znamo da to nisu uspešne. I ona kaže, ne, nemojte, evo vam adresa, idite u Zemun kod ovog deke i dete će vam prohodati. I oni me odvedu i nikada više nisam imala problem sa tim. Naravno, zbog mog posla, ja sam mnogo putovala, onda igrala sam mnogo na štiklama godinama i kao sportistima, što zglobovi propadaju. Znate, sportiste znaju se sa 28 godina čoveče operišu kuk, sa 30, mislim, strašno, ali to prosto tako je. Ako se nečim intenzivno baviš i opterećuješ neki zglob, ja sam opterećivala očigledno kukove, operisala sam kuk pre par godina, ali sam potpuno ono kao da nisam operisala, super je, medicina je napredovala, hvala Bogu. Tako da je to rešeno i... Pa, takva mi je očigledno sudbina bila, ali na svu sreću, eto, kako se to sve dogodi, da moja mama i moja pokojna baka, ona je znala godinama da priča kad vidi moje spotove gde ja onako igram, ono, bacanje na kolena i tako to. Joj, Bože, ne mogu da zamislim kao, toliko si problema imala, a vidi je sada kao kako igra i to. Tako da, stvarno sam imala sreće. Iz 5 godina vi se zaljubljujete u glazbu, deda svira harmoniku. Tako je. On je svirao harmoniku i jako je voleo to tako naveče posle završenog posla, pošto se nije više bavio profesionalno time, da onako sedne, da svira. Ja samo tu dođem do njega i slušam, tako mi je bilo lepo. I
valjda sam počela da pevušim, nemam pojma, ja ne znam pesmu, ali onako melodiju uz harmoniku počela da pevušim i on primeti da sam ja talentovan i nauči me par nekih izvornih pesama. I jedna od njih je bila Devojka Sokolu Zulu mu učinila. Sad jer je tu kao, jel te, devojka zapalila šumu, sokolići mali, ptići su izgoreli, joj Bože koliko sam ja plakala. Deka jada nije mogao da me smiri, ali ono, znate kako deca vole životinje, ptice i to, naravno ljude, ali nekako deca su baš vezana za životinje i kad čuješ da je uginuo pas ili mačka ili neka ptica nešto, pa to te boli najstrašnije. Tako da sam ja čitavog dana plakala, ali sam naučila pesmu. I naučila sam sve te pesme i onda je on voleo tako da on svira, da mu ja pevam. I onda sam krenula u osnovnu školu, pa je učiteljica primetila da ja dobro pevam, pa je bilo Dragana uvek na priredbama peva. Meni je to tako opterećenje bilo, jer ja sam strašno bila stidljiva i povučena, meni je to bila trauma. Na osnovu me teraju da pevam, čoveče, razumeš? A ja, ono, imam tremu kad vidim ljudi ispred sebe, ono, prosto mala sam bila. Međutim, non stopa, ne mogu da kažem učiteljici neću, kako, mislim, taman posla. Ja jednom samo što nisam pala u nesvest, najiskrenije, jer je bilo mnogo više ljudi, bila je priredba u selu, sa čitavo selo tu i ja moram da pevam. I ja samo pola pesme, sve crno oko mene, samo vidim mamu ispred bine, ja samo raširila ruke i ona me uzela, odmah je znala šta je. Ja sam takvu tremu imala, ja sam traume imala od toga da me teraju da pevam. Zato ja nikada nisam želela da pevam, niti da... Ja sam obožavala da pevam, ali sama sebi, ono, pustim na kasetofon, obožavala sam, na primjer, stranu muziku. Jako. Pesme iz filma Briljantin, pa, na primjer, Elvis Presley, pa tako, pa se kasnije pojavila, ne znam, pre Madone je bila Sidney Loper, pa tako, kasnije sam jako volela John Bon Jovija. Od naših sam volela grupu Stijene. Naravno. Balkanska korida, to je za mene umetničko delo, kompletna ploča. Znala sam je na pamet, vrtela do besvesti. Znači, Stijene i Balkanska korida, to mi je ostalo u sećanju, to je ploča mog detinjstva. Obožavam. I sve, ali sve mi je umetničko delo i muzika i tekst i aranžman i ta energija, emocija u glasu. Ja znači muziku obožavam, to je moja ljubav, to je ono ispunjenost moje duše, ali samo nemojte da me terate da pevam, mislim i to. I onda sam se, znate kako je ranije u selu bilo dosadno vrlo, dva kanala, tri filma u toku nedelje i to ako imate sreće da mislim to tvoji znaju, ti to ne znaš, ti si mlada. I onda mi je tako beskreno dosadno bilo. Ok, ja sam vozila biciklo, ono, šetala po selu, priroda, sve to super, kuca, maca oko mene, jagnje koje je išlo za mnom. Znači, svašta. Ja sam bila baš ono dete, energično, prepuno ono i energije i ljubavi prema svemu, prema prirodi, prema životinjama i tako, ali ipak ti bude dosadno naveče, da se razumemo. I onda učlanila sam se u kulturno-umetničko društvo, igrala folklor i opet su me terali da pevam. Da li možeš da zamisliš? Izbegla sam jednu godinu, drugu nisam mogla da izbegnem, jer je bilo takmičenje sela. To je ranije bilo tako kao susreti sela, kulturno-umjetničkih društava, i onda u Požarevcu, to mi kao, jel te, takmičenje. I sad ti moraš da imaš sve, da neko vodi program, da neko recituje, da neko peva, da folklor igra, da ako postoji i neka modernija grupa, da odigra nešto modernije i tako dalje. Što imaš veći šaroliki sadržaj, ti imaš veću šansu da pobediš. I ja sam bukvalno pristala zbog svog društva da pevam, inače nikad nema šansi da bih pevala. I bili smo izuzetno zapaženi. Pritom, u finalnoj večeri uvek su zvali zvezde da budu u žiriju. I uvek je neka zvezda bila u žiriju i neko ko svira i neko ko peva. I tako su mene zapazili.
i pričali u Beogradu o nekoj tamo maloj, nebitnoj Dragani, u nekom malom Kasidolu. Ja nisam imala pojma, ja završavala osnovnu školu, sasvim bila sam najbolji učenik, obožavala sam to, knjige da čitam, da crtam grafitnom olovkom onako, ono senčenje. Eto, to je bio moj život. Pustim muziku, crtam ili čitam knjigu, tako, učila sam. To je bio, stvarno je to bio moj život i uživala sam u tom periodu svog detinjstva. I onda se dogodi da polugodište osmog razreda dolaze ljudi iz PGP-a, najveća kuća, pa čak i bivšoj Jugoslaviji, jedna od najvećih kuća, da pitaju moje roditelje da ja snimim ploču. Ja sam sve to lepo slušala, gledala i razmišljala o kome oni uopšte pričaju, mislim. Bilo mi je nemoguće. I odbila sam prvi put. Jo, pa znate, pa nisam ja za to, pa znate, ja ne znam kako bih. A moj tata, odnosno moj deka, pošto je on bio zaljubljen u moj glas, i njemu je to bilo kao da je neko otvorio vrata, znaš, i pustio svetlost. I on je rekao, pustite da završi osnovnu školu, dete mora da završi osnovnu školu, pa dođite, ako je u redu, ja bih vas zamolila, dođete kasnije. To je on na kapinjima tamo rekao, ja nemam pojma. I onda je on za tih 6 meseci dok je trajalo to drugo polugodište mene lagano upećivao, pa kao, pa znaš Dragana, to je velika čast, što jeste, mislim da se razumemo, došli su ljudi po tebe, pa da li ti shvataš da oni smatruju da si ti posebna? Da li je to u redu da ti to baciš? Ono, zvali su me čudo od deteta, ja nemam pojma, ja živim mali život, neki svoj, a tamo negde u prestonici me zovu čudom od deteta. I onda je on to tako lagano, mene tačno je znao kako sa mnom, i ja odlučim da snimim ploču, jer mi je bilo dosadno. I rekao, pa bar ću ići u Beograd malo da prošetam i tako, snimim ploču, imam prve hitove, nisi mogao da živiš od Dragane Mirković na radiostanicama, pa to je bilo strašno. Ja kao dete, to je svima bilo fascinantno, a imala sam, to je bio dečiji glas, ali u principu sam ja imala zreo glas za svoje godine, i to je svima bilo fascinantno, malo moja pesma na radiostanicama. I tako, ja snimim ploču iz dosade i evo nas ovde danas, posle 40 godina. Da mi je neko rekao, ne bih verovala. Znači, nešto što stvarno, ne da nisam želala, nego sam maltene mrzela da javno pevam, privatno da, obožavala sam i obožavam muziku, i trebalo mi je mnogo godina da se ja opustim. Danas imam samo ogromnu ljubav i potrebu da usrećim i sebe i svoju publiku i da se mnogo dobro provedemo. Jer ja kad se dobro provedem na koncertu, ja znam da se publika žestoko provela. Ja moram dobro da se provedem. Ja znači moram da učestvujem u tom provodu. Ja ne doživljavam sebe kao, ja sam sad došla, ja sam zvezda, ja sam stala na scenu, ja sam višlja od svih, jel te, ja sad tu pevam i svi treba da popadaju od sreće što sam ja došla. Ne. Ja to doživljavam kao svoj izlazak. Ja uopšte ne volim večernje izlaske, nigde ne idem, to me ne zanima. To je moj izlazak. Šminka, frizura, garderoba, koncert, publika, mi se provedemo, ono što se kaže, za sve pare. Ozbiljno. Ja uživam ono. Ma imamo mi, joj Bože, kakve mi anegdote imamo, moj fan klub i ja. Imam ogroman fan klub, stvarno, hvala dragom Bogu, ali to je klub, ne računam, stvarno armiju fanova, ali prosto nije mogao svako da dođe do mene, ne može, mnogo ih je. Ali mnogobrojan fan klub imam. I sad, pošto smo mi u kontaktu, naravno, nisam mogla da ne budem, i završimo, na primer, na trgu, pevam 3,5 sata i to, ali uvek ostane neka pesma koju im nisam otpevala. Mislim, od toliko pevanja, ma uvek ima neka. Oni izmisle je prosto. I ništa, naravno, kad su trgovi u pitanju, stvarno nemamo mogućnosti da se slikamo, da jer je takva gužva i svi me guraju, samo da što pre me otiraju i ovi iz grada i obezbeđenje, jer stvarno to je masa koju ne možeš zadržati.
I sad kako ja da se ne slikam sa mojim fanovima iz fan kluba i mi samo na vezi, ja kažem, prva pumpa prema Beogradu, majke mi, prva pumpa prema, imam snimke, imam slike, pa to je umiranje od smeha, stvar. Mi smo ludi 100%. Prva pumpa prema Beogradu, važi gago, dolazimo, sednemo i sada ja naravno naručim da sve piće onako, mislim kako. Oni se toliko trude, dolaze, non stop mi nešto poklanjaju, iznenađuju me, pa pobogu, mislim, stvarno imam osjećaj da non stop moram nešto da im uzvratim. I sad ja, sednemo, mi pijemo i kao, jedan kaže, Bane, Gago, ali nije bila pesma Zoro, nije bila pesma Zoro, ja krenem da pevam, oni svi sa mnom. Ovi drugi jedva dočekaju, ali nije bila pesma, ne znam koja sad, ne mogu se setim. Ajde, otpevamo i to. I na kraju ja sve moguće, rekao, ljudi, je li ostalo nešto iz mog opusa što sam ja uradila i snimila ili nije, ne mogu da verujem. Ali meni da nije lepo sa njima, ja to ne bih uradila, pa mene niko ne tera, to niko ne radi od zvezda. Bome ne. Čak se i ne slikaju, a kamo li da ostanu. Ali meni je lepo sa njima, ja se tako lepo... onako družim, osjećam se kao da je došlo moje društvo i sad mi tu kao nešto, ono, nama je fino, popijemo sokić, tako malo pevamo, izrazgovaramo se, oni kažu, e, bilo bi super kao sledeći put da gostujete u tom i tom gradu, mnogo vas traži ili tako. Onda čujem neke informacije od njih, ja sam vrlo otvorena za kritike, dobronamerne, i jako volim da slušam šta meni moji fanovi pričaju. Jako, verujte mi. I ako mislim da su u pravu, vrlo rado poslušam, zato što jednostavno oni me vole, oni iz ljubavi to govore. I tako da meni samo može da bude dobro i ja uživam u svemu tome, ali verujte mi to, dok ne vide ljudi slike i snimke, niko ne veruje u to. Ma ima snimak na pumpi, nešto tamo iza, oni suncobrani, znate ono, pivo neko nešto, da, ja okačim na Instagram i ja im pevam Zoro, mislim, joj Bože, kakvi smo mi, mi smo stvarno specifični, ali iskreno. Zato ja uvek govorim, čak su počeli neki kao malo ono kao, zameraju mi to. Ne, ja za sebe nikada neću reći da sam super, da sam ovo, da sam ono, ali za moje fanove... Sve. Znači, najbolji su, najjači su, oni su mene održali 40 godina. Ja 15 godina nisam bila prisutna u javnosti. I zabranjivana i svašta nešto. Meni da nije bilo mojih fanova, ne bih postojala. Pa ljudi sada se povuku, ne znam, ono, zbog porodice na godinu dana i čoveče namuče se da se vrate. Da. A mene nije bilo 15 godina, mene moja publika ne održavala u životu, nego gurala neviđenom snagom. I ja sada kao nešto za njih da ne uradim, pa ne postoji stvar koju ne bih za njih uradila. Planiram druženje sa njima ovde, želim da ih dovedem, da ih iznenadim. Jer to ne očekuju. Jer znam da će to za njih biti kao ne znam kakav poklon da sam im dala. Kako si me osetila, jaoj, upoznala me, vidite kako me upoznala. Pa to je mnogo teško pitanje, da ti kažem. Ja imam toliko prelepih poklona da ja jedva čekam da sredim svoju trofejnu sobu, jer će ona biti prepuna njihovih poklona, sitnica, od onih malih srca i meda do, na primer, toga da sam ja za 20 godina karijere dobila svoju zvezdu na nebu. Od koga? Prva, od mojih fanova. Da, da. I postoji zavedeno u američkom i švajcarskom institutu Zvezda Dragana Gaga Mirković. Dragana Gaga Mirković. Da. I, znači, imam uravnjeno kao sa koordinatama sve, sve su mi to poklonili. Čak imam i karticu, kao lična karta, na primer, sada ona onako jaka, karticu da je moje ime deo zvezdanog neba. Ali ja kad bi krenula da nabrajam njihove poklone, njihovu maštovitost u poklonima, to je najveća vrednost. Naravno, dobijam ja od njih i čak vredne poklone što ih molim, meni je to toliko neprijatno da primam, jer oni, govore im stalno, vi već dovoljno trošite, vi prelazite kilometre i kilometre zbog mene. Ne dozvoljavaju mi da ih pustim bez karte. Ne.
to je njihovo kao nešto sasvim normalno i obavezno da oni kupe karte. Onda non stop nešto štampaju, prave da pokažu svima da je Dragana najbolja na svetu. Evo sada zaključno sa tim, pošto sam ja rekla pravim balkansku humanitarnu turneju, dali su mi, na primer, napisali su Balkanska majka. Mislim, što ja ne mogu da prihvatim tu titulu, ja sam majka svoje deci i to je naravno, svaka majka je balkanska majka za mene. Svaka majka je mislim, toliko nešto vredno i veliko u mojim očima, jer ja tako gledam svoju majku i tako deca gledaju mene. Tako da ja stvarno ne mogu da prihvatim tu titulu, bez obzira što je moja humanitarna turneja i oni su time hteli da pokažu i da na neki način skrenu pažnju na to da ja tim rečima, ne znam sad ni kako da objasnim, eto, ali razumete šta hoću da kažem, ali ja ipak ne prihvatam tu titulu, hvala im beskreno na tome, ali to nekako, ne znam, to mi je nekako previše i čak mi je i neprijatno, jer sve majke su vredne i podjednako vredne. Pa najvažnije su mi titule kad mi kažu da sam dobar čovek, kad mi kažu da sam jedna humana osoba, kad mi kažu da sam žena koja ima srce puno ljubavi, da imam divno vaspitanu decu, potpuno normalnu, prisebnu, onako čvrsto na zemlji. Eto, to su moje najveće titule koje ja smatram pravim titulama. A sve ovo ostalo, biti zvezda nije jednostavno, ali je moguće. Bez, mislim, prosto i sve te nagrade i sve to, to je divno. Ja sam preponosna, presrećna. Ja sam blagoslovena, u stvari. Ali ne mogu reći da je to za mene titula i da je to za mene nešto što je meni najvažnije i što je prioritetno u mom životu. U mom životu su samo ove titule koje sam nabrojala prioritet i jednostavno, kad mi to kažu, ja sam onda, ja tek tada postajem svesna koliko oni u stvari mene vole, koliko me ljudi poznaju, i to ljudi koji me nikada uživo nisu videli. Ali samim ovim godinama iza mene, svakom mojom rečju, postupkom, 40 godina nije malo, ogroman period, ne možete vi da lažete i folirate ljude. Znači, neka greška bi vam se omakla i ljudi bi shvatili da ste folirant. Znači, zato sam ja čak i preiskrena. Ja sebi napravim problem sa svojom iskrenošću. Najiskreniji. Ja sam jednostavno preiskrena, jer kad ste iskreni, ne možete da zabrljate. Znate ono, zaboravite, ako lažete, vi zaboravite šta ste kome slagali. A kad ste iskreni, ne možete pogrešiti uopšte. Jer uvek govorite istinu i nije problem uopšte. Tako da, ja sam se odlučila, ne odlučila, ja htela, ne htela, ja sam ovakva, ja i da želim da se promenim, ne mogu. Ali sam svesna da nekad sebi napravim problem iskrenošću, jer nekada novinari znaju to do zloupotrebe, Bože moj. Međutim, nemam ni sa tim problem. Novinari rade svoj posao, radim ja svoj posao. Jednostavno sam osoba i koja oprašta. Ja nekad neku laž proplačem, ja priznajem, ja sam mnogo plakala u svojoj karijeri, zato što boli me kad neko laže o meni. Ali sve to i što me je bolelo i što me je činilo srećnom za tih 40 godina, ipak je dovelo do toga da ljudi o meni pričaju da sam dobar čovek, da sam human čovek, da sam čvrsto na zemlji, da nikada... Da li vi vjerujete da ja nikada sebe nisam nazvala zvezdom? Nikada, jer meni se to ne dopada. Hvala vam na tome i sina da ste upoznali, ista je priča. Oni su stvarno mladi ljudi koji nisu ni malo opterećeni ni mojim imenom, jednostavno rasterećeni svega, završavaju fakultet, jako su vezani, prvenstveno za mene, ja sam mnogo srećna zbog toga i ljubomorno to čuvam, zato što su oni
stvarno moj najveći uspeh i moje najveće bogatstvo i stojim iza toga i svaka majka će me razumeti. Svaka majka, stvarno moj najveći uspeh, najveće bogatstvo, baš zato što su takvi. Ne samo što ih imam, nego što ih imam takve kakvi jesu. Ja nikada nisam imala problem sa njima. Mene nikada učiteljica ili profesor na fakultetu ili bilo ko nije pozvao da kaže nešto, da možda ima neki problem, a ja imam i muško i žensko dete. Nikada. A bili su najnormalnija deca i nestašni kad treba i sve. To je sasvim normalno u prirodi dece. Ali nikada nisu napravili problem, nikada me nisu obrukali. A to je ono što sam ja želela za svoje roditelje. Mm-hmm. Da ja njih ne obrukam. I uvek sam se trudila maksimalno i davala sebe do poslednjeg daha da budu ponosni na mene. Jer ja znam šta je njima jako bitno. Posebno u maloj sredini, znate, kad vas obeleže katastrofa. Tako da sam ja presrećna što su moja deca takva i što su dragi, druže se sa decom iz svih slojeva društva, znači naravno normalnih slojeva društava. Njih ne zanima da li je neko poznat, da li ima novca, nema novca. Moji kućni prijatelji su ljudi koji imaju jednu platu, porodica, znači muž, žena i dvoje dece koji su godište moje dece. Već 20 godina mi smo kućni prijatelji, oni sa jednom platom žive. Mene to stvarno ne interesuje što su oni obični ljudi, oni su meni najdraži, najbolji. Mislim, eto, samo govorim to čisto da se zna da nikada nisam obraćala pažnju ko je šta, odakle je, šta je to. Ja sam tako i vaspitavana da jednostavno volim ljude i da ljude delim samo na ono, ili si dobar ili si loš. Za mene ništa drugo ne postoji, a posebno ne kroz novac da gledam. To je greh, najiskrenije. Gledati ljude kroz novac, zato ja ne volim kad kažu ono, jao, vi živite u dvorcu, jao, i meni to, ja se naježim. Mislim, ja sam srećna, nemojte sad pogrešno da me shvatite sad kao, ja ne volim što imam dvorac. Ne, lagala bih, ali ne volim da me kroz to gledaju, jer za mene gledati čoveka kroz novac, kroz materijalno je greh. Zato ja i kad sam došla ovde u Austriju, kao što kažem, u momačkih iznajmljenih 50 kvadrata, iz kuće prelepe od 500 kvadrata, još jedan dokaz koliko mene to nije interesovalo. I uvek sam imala prijatelje koji su... Ja imam mogućnost da ja imam stvarno velike ljude i velike svetske zvezde i imam ih. Ali verujte mi da ja mnogo više uživam kad se ja vidim sa mojim Draškom i Violetom ili Valentinom mlađom ili nebitno, znači ljudi koji žive najnormalniji život, ono, sa platama kao i svi, kao većina ljudi na svetu. Meni tako bude lepo sa njima da ne može mi biti lepše sa Donaldom Trumpom nikako. Ste spomenuli ove svjetske prijatelje. Da. Na Instagramu sam vidjela Jean-Claude Van Damme, on je tu. Jeste, i Jill Hennessy takođe, koju znamo iz raznih serija američkih, obično krimi i tako. Ona mi je nekako draga zato što je žena, pa sasvim prirodno. Van Damme je stvarno fenomenalan lik i to, i mnogo ga volim, ali Jill mi je onako, pa Dimitri Vegas, na primer, čak proglašen za najboljeg DJ-a na svetu, on je isto divan čovek. Philip Lyne, i tako, mislim, stvarno ih ima i onako, ne mogu sad reći da se u poslednje vreme često viđemo. Prošle godine sam Jill Hennessy u Njujorku videla, dočekala me i tako, išli smo i do nje kući i kod Van Dama sam bila kući i tako. Stvarno su super ljudi, rasterećeni, fenomenalni, ali u poslednje vreme nekako... Svi smo u nekom haosu, pa se slabije viđemo, oni slabije dolaze u Evropu. A ja ne mogu stalno za Ameriku, mislim, naravno. Ali tu su porukice, ono, FaceTime ili ono, vidimo se na taj način i onda nemamo osjećaj da se nismo odavno videli. Kad smo sad spomenuli prijatelje, kako je lepa Brena prijatelja?
Vidiš ti, sa njom se toliko često ne viđam, mada češće naravno, nego sa drugima, i sa njom i sa Jelenom Karleušom. I, Brena i ja smo mnogo dugo se znamo. I tu više nije pitanje kakav je prijatelj. Postoji jednostavno jedna vezanost koja je neraskidiva, neizbrisiva, i to je to. Čak i kad ne bismo želele da budemo prijateljice, ja mislim da nam se to ne bi ostvarilo, jer mnogo toga lepog, a i tužnog smo zajedno doživele i previše smo vezane. Kažem, ne moramo da se vidimo pa ni po par godina, ali kad se vidimo, kao da ne postoji taj prazan hod između nas. A isto je tako sa Jelenom Karleušom. Ona, sa njom sam skoro duplo manje, ajde da kažem, prijatelj, mada ja tu reč ne volim da koristim tako olako. Mi smo prvenstveno koleginice, sve tri, ali mogu da kažem prijatelj zato što Jelena je jedna jako hrabra žena koja hoće da kaže to što misli, koja se ne, odnosno ne da hoće da kaže, nego se ne plaši da kaže to što misli. Nebitno da li se to dopada većini ili ne. Ona se ne udvara nikome. Ja to jako poštujem kod nje. Nema svako tu hrabrost. I nema svako tu, kako da kažem, privilegiju čak da može da kaže sve to i da opstane i dalje. Ja imam osjećaj, ja kad bi jednu reč rekla, mene bi uništili, majke mi. A ona, to je neverovatno kako ona ima to u sebi, mnogo je jaka žena i mnogo je poštujem zbog toga. I smatram je prijateljem zato što kad sam imala neke probleme, ja nisam je zvala da se žalim ili nešto tako. Ona je sama osetila i javno se oglašavala, što to niko ne očekuje od nje. Zašto bi ona bila moje bitke? Ja ćutim, a ona se oglašava. Ali ja sam navikla da ćutim. Ja sam takva osoba. Ja idem, kad je estrada u pitanju, uvek idem onim povlačenjem. Ja ne umem da se svađam, ja ne umem da se... Ne želite trošiti energiju? Ne, nisam taj tip, ja to ne umem. Ja bih ispala smešna kad bih krenula da se svađam. Verujte mi, to bi bilo smešno. To ne bi bilo ni malo svađa, nego ne znam ni ja na što bi to ličilo. Tako mi psihički pomogne i tako da ja stvarno ne znam kako nekad da joj se zahvalim na tom. Jer to je nešto što neće ljudi da rade. Ne rade tako lako, iskreno. Ne samo po toj hrabrosti, po tome kako ona doživljava show biznis. Ma ona tako zna show biznis da je Madonna koja je izazivala, koja je namerno radila neke pogrešne stvari jer je to smatrala reklamom. Meni je Madonna sad beba za Karleušu, majkem. Tako da ona je apsolutno izašla iz naših okvira, naših granica. I neverovatno koliko je poštovana među strancima. Nju možete videti, na primjer, na nemačkoj televiziji, na američkoj televiziji. Ona strašno izaziva interesovanje kod stranaca. Mislim, kod stranaca, kod ljudi van naših granica. Što je jako interesantno, što znači da ona ima nešto jako u sebi, kad može da toliko privuče pažnju da prošeta parijskim fashion weekom. Da. Izvinite, mislim, to se nikom nije dogodilo. To je istina. Respekt. Koje je razdoblje bilo najteže? Pa 90. naravno. 90. 90. su bile pakao svima nama, mislim. Nije bilo lako ostati neobeležen, ne pripadati nikome. Ja znam koliko sam se borila za to. Jer ja sam neko, opet ponavljam, ko mnogo voli ljude, ko ima prijatelje i u Bosni i u Hrvatskoj, kojima nikada ne bih mogla da pogledam u oči, da sam se opredelila za bilo šta, za bilo koga, za bilo koju stranu, da sam bilo šta rekla. Ne. Zato što, opet kažem, ja volim ljude. I ne želim da se moji prijatelji razočaraju u mene, a drugo, odnosno čak prvo je to
što ja ne doživljavam sebe kao nekoga koji treba da deli, nego nekoga ko treba da spaja. Mislim, nikada ne bih dozvolila sebi da delim ljude, da na neki način se opredeljujem za neke strane. Ja nisam taj tip. I bilo je, stvarno je bilo teško. Mogla sam fenomenalno da prođem, da sam odlučila da idem linijom manjeg otpora. Vidite kako ja, na primjer, na estradi idem linijom manjeg otpora, a kad su te bitne životne stvari, to meni nije stvar estrade. To je meni stvar života i stava jedne osobe. Tu sam jako jaka i hrabra. Neverovatno. Neverovatno. Kao da imam dve ličnosti u sebi. Ovako sam sva ono. Ali kad su takve stvari u pitanju, da mene neko obeleži, ma ne postoji taj čovek koji mene može da obeleži u tom smislu. Jer to je meni obeležavanje. Kao žig neko da ti udari. Mislim, to je meni svaka čast svakome. Poštujem i te ljude koji su to dozvolili, ali ja ne. Ja ne i stvarno bi bio užasan period. Od 1991. do 2000. dok nisam otišla, mislim, stvarno mi nije bilo lako, ali da vam kažem iskreno, ponosna sam na sebe zbog toga i zato ja sada mogu i kroz Sarajevo i kroz Zagreb bez ikoga potpuno sama, sa osmehom i da me svi sa osmehom gledaju. Da ste se ti 90-ih opredijelili nekoj stranci, na primjer, mislite li da biste bili uspješnija pjevačica, barem u to vrijeme, barem tih 10 godina u Srbiji? Kako da ne? Ne samo, možda ne bih bila uspešnija, ali bih živjela kao carica, da se razumem. Možda zato što znam kako je neko živeo, tako da ja sam se mučila tih godina. Ja sam radila, izdržavala tri porodice, sebe, roditelje, sestru, jer to su bila teška vremena svima nam. Bilo bi mi super, ali ja sam se odlučila za teži put. I uvek sam se odlučivala za teži put, a možda bi čak bila i popularnija, ako je moguće. Ali meni to... Ali možda ne bi onda bili dobrodošli, bilo bi. E, pa vidite, ja nisam znala šta će biti posle svega toga. Nisam ja to radila da sam ja vidovita pa znam, ja ću jednog dana imati koncert u Zagrebu. Nisam ja vidovita. Mogli smo mi da nikad više ne pričamo zajedno, je li tako? Ali bez obzira, ja sam ostajala pri svom vaspitanju, prvo moji roditelji su takvi, nikada nisu gledali ni veru, ni naciju. Znači, uvek smo imali prijatelje sa svih strana, posebno ja kad sam počela da pevam, pa to je ono, ne znam, mislim, stvarno sasvim najnormalnija stvar da poštuješ tuđe, voliš svoje, poštuješ tuđe. Znači, ja sam, kao što vidite i ovde kod mene, ima svih nacija. Ja znam da napravim bajram kad ne mogu da odu kući bez problema. Slavim katolički Božić, slavim pravoslavni Božić, čestitam sve praznike, jer ja sam tako vaspitana, takvi su i moji roditelji. 99. ste upoznali Tonija i vi ste tada preselili se u Beč. 2000. sam se preselila, da. Htjeli ste obitelj, htjeli ste se posvetiti privatnom životu. Tako je, samo zbog toga, da, da. Je li netko u tom periodu sa estrade vam zamjerio što se vi udajete za Hrvata, katolika i još što ne živi u Hrvatskoj, već on živi u Beču, u Austriji, vi napuštate Srbiju zapravo? Pa ja moram da vam kažem da sam bila mnogo hrabra i neviđeno mnogo sam rizikovala. Ne hrabra da li će meni neko nešto da uradi, nisam mislila na to. Niko mi ništa ne bi uradio, niti mi je uradio u Srbiji. Čak nisu nešto ni javno nešto da su rekli kao zašto. Za njega, a ne za nekog drugog. Ne, ja to moram da kažem. I tu sam jako ponosna na ljude u Srbiji, jer stvarno mi to nisu zamerili kao u tom smislu. Što je on Hrvat, ja sam Srpkinja i tako. Ne, ne mogu da kažem. Više su ovde po inostranstvu. Znate, oni koji glume velike Srbe, velike Hrvate i taj fazon. Oni su uvek veći nego mi tamo. Nebitno. Uglavnom, ne, nisu.
stvarno, ja ne mogu da grešim dušu, bar koliko ja sam upoznata, nigde nije ništa loše pisalo, niti šta. Ali jesam mnogo rizikovala. Ja sam sve ostavila. Da. Sve. Ja sam došla ovde sa mišlju da nikada više se neću baviti svojim poslom. Jer sam smatrala da će mi zameriti i da ću prosto... I šta je tu je, Bože moj, tako je, šta sad? Mislim, ne moram. Ne moram, radit ću neki drugi posao. Meni je bio potreban beg od stvarnosti, od mog života, od svega toga što me je okruživalo. Te 90. su bile toliko gorke. I ja sam imala takav gorak ukus u ustima da sam ja imala potrebu da pobegnem od svega toga. Jer kao čovek koji voli sve ono što se 90-ih nije volelo, to je za mene bilo strašno, trebalo je živeti tako. I onda ja sam samo imala želju da pobegnem. I onda kad sam upoznala Tonija, prosto mi je to bila prilika. Mene, mislim, ja sam znala da on čovek niti je nešto, ne znam šta, ta ovde, sad da ne znam kako da se izrazim prosto. On je bio normalan čovek. Ma, apsolutno normalan, mlad čovek, da. Ništa specijalno, razumete. Meni je bilo samo potrebno da ja imam normalnog čoveka pored sebe i da ja osnujem porodicu. To je sve bilo što sam ja tražila. A ja sam znala da ću ja sama moći sve. Jer sam uvek bila sama, uvek sam sama stvarala. Ja nikada nisam imala pomoć. Niti sponzore, niti nikada. Uvek sam sve sam. I ja sam znala i sada, pa dobro, šta, običan momak, ok, vozi lep auto i to je sve što može ovde svi da voze. Ok, nema stan, nema veze, zaradit ćemo stan. Šta ima veze? Radila sam, mnogo sam radila u braku, mnogo i to svi znaju, znam. I cela je strada i u ostalom imam i za sebe toliko datuma da ne znam kako sam uopšte postigla. Mnogo sam radila, ali ja sam to želela. Ja sam mogla se udam za nekog bogataša i nešto i da ne radim ništa. Ali mene to nije privlačilo prosto. I stvarno smo, ono, i on uz mene, naravno, da se ne shvatim pogrešno, jesam ja bila ta lokomotiva, kako me zovu u ekipi, uvek kažu, mi dok imamo lokomotivu, nama je lako. Jesam ja bila ta lokomotiva, ali bitno je i da li neko ko vas prati, da li ume da vas prati. Mm-hmm. On je umeo da me prati, stvarno jeste. I zajedno smo mnogo toga napravili, to je činjenično stanje. Ali da sam rizikovala, ja sada kad pomislim, verujte mi, mene strah uhvati. Koji je to rizik bio? Da. Pa sam mogla da dođem ovde i bukvalno da budem jedna izuzetno nesrećna žena. A kako ste znali? Mislim, niste, ma nisam znala. Kako sam znala? Ali ja sam imala 32 pune godine. Ja sam shvatila da ja pod hitno moram porodicu da imam. Ja sam bila željna dece. Ja decu obožavam. Ja sam kao mlada devojka decu obožavala. A kamo li svoju decu? I onda mi je samo bilo bitno da nije neko sa estrade, da nije neko... To bi mi bilo grozno i tako. I nisam nešto puno ni birala, da budem iskrena. Valjda mi je takva sudbina, otkud znam. Jednostavno se dogodilo, rizikovala sam, mnogo sam rizikovala. Pokazalo se da nisam pogrešila, bez obzira na sve. I što je bilo i što će biti. Ja sam zadovoljna, imam dvoje divne dece. Ostala sam prisebna, ostala sam normalna, ostala sam vredna. Ja i dalje radim kao da nemam ništa. Stvarno. Zato što smatram da čovek treba da radi. A u ovom momentu radim da bih drugima pomogla. I sve drugo mi je apsolutno manje bitno. To me ispunjava, to me čini srećnom i to sam dogovorila još pre 2 godine, što je jako zanimljivo. To sam zaboravila da vam kažem. Još pre 2 godine ja sam se odlučila
na humanitarne koncerte. Prvo nisam žela da kažem da je humanitarno, jer sam žela da prodam arene, da, znate kakvi su naši ljudi, to bude ono kao jao, ali joj je reklama, kao, mislim, ne volim to, kao da Dragana Mirković ne može prodati dve arene, mislim, Bože, sačuvaj. To ako ne mogu, nemoj da više pevam, mislim. Ali ipak nisam žela da ne bi neki tako zli ljudi, zlonamerni, to iskoristili protiv mene. I tek kad je sve to bilo prodato, e, tek onda sam rekla, samo da znate, moja kompletna turneja na Balkanu, da li je to Sofija, da li je to Beograd, da li je to Zagreb, Sarajevo, Sanski most, lupam, mislim, ono, nebitno. Svaki koncert koji je deo turneje, znači govorimo o koncertima, je humanitarni. Evo, kad sam, na primjer, organizator, kad me je pitao koliko dajemo domu za djecu, ja kažem, pa šta vi mislite? On mi je rekao jednu cifru, ja sam rekla duplo. Samo za Zagreb je 20.000 evra za dom za djecu. I to je moj 20.000, ne od turne, ne od koncerata. Jer opet ponavljam, ja imam mnogo troškova i da bi sve to izgledalo kako će izgledati, ali ja sam spremna na te troškove, spremna sam na sve. I uopšte nije bitno da li ja sad trenutno imam novca ili ga nemam, jer ja sam neko ko će raditi i ko će zaraditi. Jer kad radite, vi se ne plašite ničega. Znači, ja uopšte nemam problem sa tim da li sam ja zvezda ili sam ja danas čistila ovde. To ne menja mene kao ličnost. Ja neću pasti u očima ljudi. Prvo, sebi neću pasti u očima zato što ja radim. Bože, dragi, pa to može samo plus da mi bude, ali tako? Ja se uopšte ne plašim posla, ne stidim se posla i ja ću raditi, ja ću zaraditi. I ovo se to da kažem, evo, otvoreno ću sada reći. Ja nemam trenutno novca. Jer je sve otišlo na turneju i sve je otišlo na humanitarne koncerte. Verujte mi. I to, mislim, sad je smešno da vam dokazujem, ali to se vrlo lako može dokazati. Znate šta, ja sam bogata drugim stvarima, ali ja trenutno keš novac, ma ne, to je mislona imenica trenutno za mene i uopšte se ne stidim to da kažem. A od čega, kako sad zarađujete, mislim, tu je naravno produkcijska kuća. Pa radim, pevam. Da. I naravno imam troškove jer niko ne učestvuje učestvuje da mi pomogne. Što se tiče turneje? Što se tiče turneje, ni moj suprug, jer jednostavno on smatra da je to moja odluka da bude humanitarno. Muškarci su tu malo hladniji, ali to ne menja stvar. Ja sam rekla, ja to tako osjećam, tako će biti. I tako će biti. Tako jeste i tako će biti. Sve dok ne završim do kraja godine turneju. Znači, ja ću gurati i verujte mi, kad treba, jako sam jaka. Jako. A obično nisam. Ali kad mi je najteže, tad sam tako jaka da to, da sam u sebe iznenadim i kažem, svaka ti čast, znaš, ono kao sam sebi, kao malo da sebi, ono, da podigneš sebe i da daš kao hrabrost i to, ali stvarno, kad mi je najteže, tad sam najjača. Shvatila sam da treba da ne znam da se borim za te gluposti, a za prave stvari znam. I jako je bitno ne stideti se priznati ili neku svoju grešku, ili neku svoju slabost, ili to da nemate. Kao što ja u ovom momentu kažem, ne, ja trenutno nemam novca. Mene nije sramota to reći. Po ovoj vreme, inače, teško kad većina ljudi koji pošteno rade svoj posao, ono, stvarno, nije lako. Ni meni nije, moj posao je pošten. Znači, tako da, mene uopšte nije sramota toga, verujte mi. Ja nemam pomoć ni od koga. Ovo što vidite, za sve ovo što radim sama, koncerte, sve, čak i ovde neke stvari i tako dalje, to sam samo ja. Ali ja sam spremna na to i želim to tako. I ponekad čovek treba, ne treba da se uljuljka u lep život. Ponekad čovek treba sebi čak i da napravi težak period, iako ga nema. Ja sam sama sebi napravila težak period. Niko me nije terao. Ili mene neko terao da ja dajem humanitarno, da ono, sve dajem. A znači sve. Niko. Ja sam to želela, ali to mene čini, ne znam kako da objasnim, taj težak period mene u stvari gradi. I dalje me gradi.
kao ličnost. Čini me spremnijom za život, za probleme, za... jer vi nikad ne znate kad će naići neki problem. Možete da mislite da je sve super, da nema šansi više da imate problema. Pojavit će se takav problem da ne možete da verujete. Znači, sad, uvek treba čovek da... Znate kako kaže naš narod? Kad ti je lepo, stavi neki kamenčić u cipelu, neka te žulja, čisto da ne urekneš. E, pa ja ne stavljam kamenčić, nego ja stavim stenu ispred sebe koju guram svom snagom i izguram je. Tako da ću i sada da izguram. Kao što sam se 90-ih izborila i gurala ogromnu stenu i sada je guram, verujte mi. Ali ja sam ponosna na sebe zbog toga. Jako ponosna na sebe zbog toga. I taj ovo, verujte mi, ovo mi je težak period života kao 90-te. Trenutno. Stvarno? Verujte mi. Imam jako težak period života. Ali ne možete da verujete koliko dobijam snage iz te teškoće. I koliko dobijam volje za napredak.